samo moment. Ja o tome Zašto neki Arapin da kupi Malagu, koja nema nikakvu tradiciju u istoriju, nikad neće biti prvak. I nikada neće, a da ne kupi Crvenu zvezdu koja je bila prvak Evrope i prvak sveta? Hoće. Koja će doći do četvrtfinala Lige šampiona. Postoji preduslov, a preduslov je pre svega pravno uređena država u kojoj se poštuju zakoni, poštuju ugovori, u kojoj postoji bezbednost. U kome neće navijači da ga reketiraju. Zemlja koja je član Evropske unije, zemlja koja je član NATO-a, tada će se pojaviti investitor da uloži svoj novac. Nas trojica da imamo svoj novac, pa u šta da uložimo ovde? Da damo pare u Zvezdu ili u Partizan, da ne znamo ko troši i ko raspolaže sa našim parama. Pa tvoj prijatelj je pozajmio Crvenoj Zvezdi 2,5 miliona eura. Pozajmio je zato što je Verovao da... moj prijatelj budala. Pozajmio je zato što je bacio novac. Pozajmio je svojim prijateljima prevarantima. Ali to nema veze s ovim o čemu sad pričamo. Pričamo o privatizaciji. Hoće da ulaže u Srbiju, ali da bi se u Srbiju ulagalo, preduslov je politička stabilnost. Politička stabilnost znači da ne možete da budete prijatelji Pakistana, Iraka, ISIS-a, Irana, nego morate biti prijatelji Sjedinjenih država. Pošto mi očigledno još uvek ne znamo... Engleske, Francuske, Italije, Nemačke. Dakle, NATO članica. To ne znači da mi ne treba da budemo i da ne smemo biti prijatelji Rusije. Čekajte, pa Grčka jedna je članica NATO-a, pravoslavna zemlja, član Evropske unije, kolevka demokratije i kulture. I šta fali Grčkoj? Ne fali ništa. Fali joj glava i sreda da bankrotirana država. Znači, fali joj nešto drugo. Ne, kako bankrotirana? Nije bankrotirana. Otpisani su dugovi. Merkelovo je naređeno da se dugovi otpišu od strane Vašingtona i u Grčkoj ja vidim da vrlo ozbiljno... A sad, ako im dođe ova Siriza, to ima napravi haos opasan. To ćemo vidjeti. Suština... Kogod da dođe, grčki sistem je nepromenjen. I ta Siriza je u funkciji NATO pakta. Grčka će biti stabilna zemlja. I to je deo sistema, nije to? Ovde je